Zaboravila sam da skinem rep i ukapirala da izgledam jako čudno. Ok. Kako vam se sviđaju malaknice? Ostala sam juče od slikanja i kad smo kod slikanja imam ogromnu upalu mišića. Pravila sam juče neke slike u jednom studiju za neku reklamu što će ti izađe sa 100 godina. Bile su jako čudne poze, bukvalno sam radila kao yoga pozi da se slikali i iz nekog razloga od kad sam se probudila bole me butine. Mene bukvalno sramota što imam upalu mišića od slikanja, ali takav je život. Uglavnom, pitala sam vas na Instagramu šta bih to mogla da snimim i poslali ste mi 560 ideja. Zapravo više što ja pričam, mnogo ideja ste mi poslali. I pošto nisam znala baš šta da izaberem da snimim kao jedan video, odlučila sam da uzmem sve te vaše ideje i da, mislim na sve, ali većinu vaših ideja kapirate i da ubacim u jedan video. Tako da, ja ne znam kako će se ovaj video zvati. Ali kapirate, već ubacit ću sve te vaše ideje u jedan video, tako da sad ću da uzmem telefon, mislim da nije trebalo da legnem, džabe sam ležala kad mi je telefon ovde. I tu su mi vaši screenshotovi, wow kamero, kako brzo fokusiraš, prelepo. Arven Donji crta Zokvić i on je tražio da snimim What's on my phone, tako da to ćemo sada i uraditi. Poslednji video What's is on my phone sam uradila pre sigurno 2 godine. Tako da dosta toga se promijenilo i sad ću vam pokazati šta se nalazi na mom telefonu veoma brzo. Imamo Messenger, kameru, galeriju, settings, Safari, phone, PayPal, imam folder koji se zove random i tu se nalazi sve što dolazi uz telefon što mi vjerojatno nikada neće trebati. Dobro, treba mi i weather iskreno, ali i maps, i alarm, i App Store. Ok, možda mi treba, ali ne tako često, tako da da. Imam Snapchat koji ne koristim. Ovaj filter je presladak. Obožavam, eto za... ne mogu. Eto zašto kažem da je Snapchat dobar, a ljudi ga ne koriste. Sramota, ju bože. Imam folder koji se zove Social. To su one aplikacije koje svi imamo i koristimo. Imam TikTok, to ne koristim. To ću i da izbrišem iskreno. To sam instalirala pre 600 godina. Za editovanje fotografija. E, ovo vas zanima. Jo, ja sam čas crvena, čas plava. Bože, svetlost. Baš ste mi dosta pitali da snimim kako editujem slike na Instagramu, tako da sad ću vam pokazati koje aplikacije imam na telefonu. Međutim, najčešće u 70% slučajeva slike editujem na laptopu, ali ako vas zanima kako i šta imam na telefonu, sad ću vam pokazati. Apsolutno jedina aplikacija koju koristim za efekte jeste ViscoCam i nijednu drugu. I evo, upravo sam izbacila ovu sliku na Instagram i sad ću vam pokažem. Ja imam 500.000 efekata ovde, znači svima kad pokažem koliko ih imam šokiraju se. Tako da je nemoguće da ne pronađete neki koji je super i dobar za vas i tako dalje, ima ih jako puno. Imam aplikaciju zove Tropic, to je ona aplikacija da vam se kao pomera jedan deo slike, a drugi ne. Ja, to nisam dugo koristila. Imam Photogrid, to vam stavlja okvire, Facetune i Facetune 2, to vam je tipa whiten, to je da izbelite određeni deo slike, smooth, da kao prekrijem neke nepravilnosti na koži, details ako nešto hoću da izoštrim, reshape, e, to koristim, naprimjer kada imam ovakvu kosu i lokne i onda hoću da napravim malo veće lokne. Ne razumete, mislim neću ovako loše uraditi, ali kapirate poentu. Imam After Light i tu sam prestalno kačila, to je stavljala ove efekte. E, ovo je vrh, šteta što nisam stavila na ovu sliku što sam izbacila. To sam radila tu i stavljala sam ovu kao prašinu. Tako da ako se pitate gde se to može staviti, to je u After Light aplikaciji. Imam Kira Kira, to je da vam sve svetli. Huji Cam, to je, mislim da već znate šta je, Snapseed. Camera Coder, Color Story, ovo ništa apsolutno ne koristim, ali stoji tu. Imam Gmail, imam Netflix, imam Shopping, tu je eBay, Shein, Asos i donesi.com. Imam Deezer i iMusic, sama reč govori čemu služe ove dve aplikacije. Imam Movie, imam folder Games, ne igram baš često ništa od ovoga, možda baš kad mi je dosadno, ovo retko kad. PUBG Mobile, to igram svaki dan jer je najbolji igrica na svetu. Imam Cargo, Unfold, ovo je isto nešto za fotografije. Lightroom isto za editovanje slika, Yandex Taxi,
sleep kalkulator, on pomaže kada se probudite i slično. Imam folder travel, tu imam hopper hit list, Airbnb, booking.com, Uber i big days. Imam ovo nešto novo što sam skinula za editovanje slika, imam peer fact, ovo isto nešto za fotografije i ovo je nešto za matematiku. I dole imam poruke, YouTube, WhatsApp i Instagram. I to je sve što se nalazi na mom telefonu. Ovdje imamo pitanje od Tijane, može omiljena garderoba iz mog ormara. E, sad ja mislim da nije baš ono kao zanimljivo da napravim ceo video samo o tome, tako da idemo do mog ormara i pokazat ću vam tipa tri omiljene stvari, ajde. Stavit ću vas tu. Hello! Inače, ne držim svoju sliku na frižideru, nego ovo je magnet. Tako da, da. Magija. Mislila sam da ovo neće da uspe. I da ću se izbamirati. Ok, tri omiljene stvari. Teško. Prva omiljena stvar bi bio ovaj kaput koji je toliko divan i vidjeli ste ga na Instagramu i nosit ću ga zauvek. Mislim, verovatno neću moći, ali želim da ga nosim zauvek. On je iz Pull&Bear-a i fun fact, kada sam ga vidjela u radnji, ja sam rekla da neću da ga kupim. Mama me je ubeđivala i rekla da će mi trebati i nisam htjela da kupim i otišli smo kući i onda sam sutradan odlučila da mi se ipak sviđa i da mi ipak treba. I onda sam ga kupila. Tako da što bi se reklo, to nije bila ljubav na prvi pogled, ali dobro. Druga stvar, a stvarno je teško. A pokazat ću vam možda ovu trenerku, ona je iz Nike-a i nju ste vidjeli na slikama. Ona je skroz bež i cool mi je što nije sportska jer ja nisam toliko sportski fazon da sad nosim trenerke napolje i to. A nije ni skroz elegantna, tako da nešto baš između stvarno je predivno, tako da mislim da mi je to druga omiljena stvarčica. Jo, ko će se snaći u ovom ormaru, baš mi se gleda. Izabrala bih ili ove pantalone, koje su one moje tigraste dugačke. Neću ih otvarati zato što me mrzite da ih sklapam posle. Ili ono što sam nosila u Disneyland, to mi je u posljednje vrijeme jako cool, znate onaj džemper. Baš ga volim i jako je topo, ali pazite, to mi je ono što mi je trenutan favorit. Ko zna da li će se to meni svidjeti za neku godinu. Idemo dalje. Imamo ovo pitanje. Malo da mi padne telefon. Ona glasi kako se promijeniti u drugom polugodištu i poboljšati svoje ocene. Ovaj ugla je možda malo čudan, ali sam vas spustila tu na sto i spustila sam vas na sveću. Tako da, ako se malo klaskate, malo više, znate zašto. Iskreno, neću vam reći ništa što će vam promijeniti život i neću vam otkriti Ameriku, ali stvarno mislim da je najbitnije dobra organizacija i da učite na vrijeme. Da znate kada imate test, da znate kada profesor nastavnik pita i da po tome koliko vam je dana ostalo do testa ili bilo čega isplanirate učenje, koliko dana učite, koliko stranica. Ja kada sam bila u srednjoj i u osnovnoj školi, kada nisam dobila dobru ocenu, bila sam u fazonu, sigurno postoji neka tehnika, samo moram da provalim koja je, ali kada sam na fakultetu sada zapravo stvarno sam zaključila da je to jedino bitno i da je to ne postoji neko tajno rješenje, tako da samo izračunajte kada imate test, kada imate ispit i krenite na vrijeme koliko god da vam je teško. Znajte da će vam mnogo značiti u budućnosti, da će vam mnogo, mnogo biti lakše ukoliko na vrijeme sve krenete i organizujete se, tako da ukoliko imate da učite nešto, krenite odmah, nemojte da čekate. Ovo se nikad fokusirati neće. Da li ste spremni za pauza challenge nad Krsmanom? Bata, zaledi se. Šta radiš s tim pastićem? Ćao! Naredni request koji sam izabrala jeste kolekcija maski za telefon. Veliki deo mojih maskica je u Kraljevu ostao, ali ovdje su neke koje su mi omiljene i koje su dobre za moj telefon, tako da sad ću vam pokazati veoma brzo. Wow, ja sam mislila da imam mnogo manje maski. Zahvaljujući ovom pitanju sam vidjela i ponovo otkrila neke maske, tako da definitivno ću ih staviti jer sam zaboravila da ih imam. Thanks! Vidjela sam da ste mi pisali, te ste requestovali da gledam fan stranice i da ne bih pravila poseban video o tome, sada ću u ovom videu da ih gledam. Ok, evo nas na mom profilu, idemo u tagovane slike i sada ćemo da gledamo neke. Ja ovdje vidim neke edite, samo da vidim.
Kako je lijepo. Hvala ti puno. Clark i Bella mi, Jana i Stefan. Zanimljivo. Jana, love, ti ideš po kiši samo da bi imao content. On. Prespešno. U fazonu, znaš me, znam te. Wow, kako je ovo lijepo. Mnogo, mnogo, mnogo mi se sviđa. Ovo je jako originalno i lijepo, samo da vidim. Wow, mnogo, mnogo mi se sviđa, hvala ti puno. Favorite versus four, ne znam. Oba su divna, ne mogu da se odlučim, možda malo više ovaj. Ipak se ne zove za džabe favorite. Aha, kao vlog putovanje nekada sada. Night rutine nekada sada. Morning rutina nekada sada. E, ovu rutinu najviše volim, moju koju sam snimila do sada, ima ih puno. Potrošeni proizvodi, wow, koja razlika, pogledajte. Tačno se sjećam, ovo je u staroj sobi kada sam krenula da snimam bukvalno pre 4 godine, a ovo je bilo sad pre 5 dana. Predivno. Jaj, ovo je prelepo. Ne znam šta je sa mnom i mojom obsesijom krilima. Sve mi je tako lepo. Ovo je puno mojih storija koje je to kačio. Janas Butterfly. Hvala ti puno. Ovo mi je presmešno kada sam zavezala Jeffree Star paletu. Vidite ovaj ovdje pojas da se nešto ne desi u putu. A Stefanova faca u fazonu s kim se ja vozim. Kako slatko. Jo, ima stvarno svašta, vi ste predivni. Veliki pozdrav za moje fan stranice, mnogo vas volim i hvala vam na rođendanskim iznenađenjima. Stvarno se vidi da ste se mnogo potrudili i to toliko cenim i toliko mi znači poljuba za sve vas. Imamo još jedan zahtjev za video, 10 stvari koje niste znali o meni. To ću ubaciti u ovaj video, interesantno. Bilo mi je potrebno nekih 10-15 minuta, ali uspjela sam, sastavila sam 10 činjenica o meni. Činjenica broj 1. Ove godine želim da izbacujem što više vlog style klipova. Dakle, želim više da snimam vlogove i uopšteno kada snimam i neki tematski klip da on bude u tom vlog stilu kao što je ovaj danas. Naprimjer, ovaj danas je tematski video, ali je snimljen kao vlog, razumete? Tako da želim što više da koristim ovu malu kameru i da snimam sa njom takve klipove jer nekako mi je to u posljednje vrijeme mnogo, mnogo zanimljivije nego samo da upalim onu ogromnu seriju i pričam. Nekako je mnogo brže, radi se više stvari, tako da eto, to želim da više snimam ove godine. Druga činjenica jeste da ranije kada sam bila mlađa nisam podnosila nar i kada god mi je mama dala nar, svi znate šta je nar voće, nisam mogla da ga jedem i to mi je toliko bilo ružno, a u poslednje vrijeme, ljudi moji, ja mislim da ne postoji ništa što bih radije jela na ovoj planeti Zemlji. Jedem ga do te mere da sam u fazonu da li je zdravo da se ovoliko jede. Ja vam ne mogu da objasnim kako ja volim tu voćku i kako je to savršeno. Tako da da, ranije nisam podnosila nar. Znači nisam mogla da ga smislim, sada ne mogu da zamislim moj život bez njega. Treća činjenica meni je malo tužna. Hello darkness my old friend. Idem u autoškolu kao što već znate i završila sam teoriju nedavno i polagala sam testove i pala sam. I ne, nemojte da budete kao moj brat da me pitate gde si pala. Nisam pala bukvalno, nego nisam položila, tako da sada čekam novi termin za polaganje teorije i nadam se da ću položiti ovoga puta. Bila sam u fazonu kao, ma znam ja sve zašto bih učila, samo ću da odem tamo, kliknem pitanje i položit ću. To uopšte nije tako. Mnogo je teže nego što izgleda i nadam se da ću sljedeći put položiti jer sada znam da mora da se uči, tako da ću zapravo da sednem, zagrem stolicu i spremim to. Tako da, eto da, posle teorije krećem na vožnju, onda polažem za auto i onda ću, hvala Bogu, imati auto. Peta stvar jeste da skoro svaki dan, već godinu dana, vežbam. Ovi tegovi su sa mnom već godinu dana i jako mi pomažu i obožavam ih. Ovo sam stavila u činjenici zato što me neka fan stranica pitala, Jano, da li još uvek vežbaš, pošto sam letos rekla da vežbam svaki dan. Tako da znam da neke zanima. Ali mislim, kad kažem vežbam, nisam ja sad neki sportista, ne znam ni ja. Čim sam juče dobila upalu mišića na fotografisanju, ja se čisto tako 10-15 minuta dnevno razremam ujutru. Bukvalno se tako rasanim, ne radim sad neke vežbe za mišiće, nego čisto ono razgibavanje i tako te neke vežbe koje su zdrave da radimo i da bi bilo da se bavim fizičkom aktivnošću jer nije zdravo da se nabavimo, tako da da.
još uvek to radim. To je bilo pitanje. Ovo sam stavila, ne znam koliko će vam biti zanimljivo, ali nisam znala šta drugo da stavim. Juče sam imala to fotografisanje koje je jako, jako interesantno, zato što fotografija koju smo napravili juče ići će na 120 billboarda u Srbiji i to je onako jako interesantno i baš mi je onako čast i jako sam srećna i slike su odlične i jedva čekam da ih vidite. Mislim da ih smem da kažem vezano zašto je reč, ali neću da rizikujem, tako da neću reći, ali čim budem smela ja ću to objaviti. Biće jako cool i baš mi je slatko, tako da ukoliko vidite negde moj billboard, on kreće od 8. aprila da se pojavljuje svuda, obavezno mi slikajte i pošaljite u direkt. Šesta činjenica jeste da nikada neću napraviti pesmu. I znate kako se kaže, nemojte nikada da kažete da nešto nikada nećete uraditi, jer nikad ne znate šta vam donosi dan, šta vam donosi noć, možda baš to uradite nekada, ali ovo je nešto što sam sigurna da neću uraditi, tako da mogu slobodno da pričam o tome. Sigurno svaki dan, već 2 godine dobijem pesmu, ja nadalje, pesmu, ne dobijem pesmu, dobijem pitanje da ću snimiti pesmu, tako da odlučila sam da stavim ovo u činjenicu meni, čisto da biste znali da neću nikada snimiti pesmu. Idemo dalje. Činjenica je da ne volim meso, jedem ga ponekad, ali stvarno ne volim, jer ja sam nekako, bar mislim da je zato, baš sam sitna, želudac mi je ovolitski i kad jedem meso, toliko mi to teško padne i ceo dan me boli stomak, ne mogu nikako to da svarim, tako da meso je nešto što stvarno, stvarno ne volim da jedem. Znam da ima dosta proteina i dosta stvari koje mogu da nam pomognu i zato ga ponekad jedan zbog zdravlja, ali eto što se tiče ukusa i svega toga, zaista to ne volim i ne jedem. Obožavam bajs i želim više da ga vozim ove godine. Da, to je nešto što sam radila non stop kada sam bila mlađa i dok sam bila u Kraljevu i onda sam se preselila ovde i kada ste u Beogradu, mnogo je teško jer nekako sve su ulice i puna kola i gužve i ne možete sada da uzmete biciklu i da vozite po sred grada. Mislim, možete, ali nije baš tako lako kao što je na primjer bilo u Kraljevu. Tako da prestala sam da vozim biciklu, ali želim malo više to da radim ove godine. Već sam vozila 2-3 puta do sada, što je napredak u odnosu na prethodnu godinu, tako da eto. Još 2 činjenice. Prva, prepodne sam srušila policu sa cipelama, moram da vam pokažem. Svesna sam da ova činjenica nije neka life changing činjenica i da niste saznali nešto novo o meni, zato što ste već znali da sam smotana, ali da, danas kada sam izlazila iz kuće, obalila sam ovu policu i sve cipele su mi se kršile na pod, tako da činjenica još jedna je sad da ću sada upravo neko što snimim ovo morati da odem i da sredim sve to. Hello darkness my old friend part 2. Činjenica broj 10 o meni jeste da upravo završavam ovaj klip, tako da hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da je bio zanimljiv, drugačiji, nikada nisam ovo snimila, niti mi je palo na pamet da snimim nešto ovako jer je stvarno čudno, interesantno, ali da. Zahvaljujući vašim idejama snimila sam ovaj klip, tako da idem da ga editujem i da ga pustim da ga vidite, nadam se da će vam se dopasti i ukoliko vam se svidio, naravno ostavite mi like, subscribe i mi se vidimo uskoro. Još jedna stvar koju vam nisam rekla, kako to da sročima da se ne uredite. Trenutno mi je ispitni rok i jako je haotično jer imam puno, puno obaveza i privatno i što se tiče YouTube-a, tako da sutrašnji video, to je video koji treba da izađe u nedelju, ipak neću izaći u nedelju, nego neki dan naredne nedelje kad stignem da ga snimim i izeditujem, tako da ako ste ostali do kraja, znajte da video koji treba da izađe sutra ipak neće izaći, tako da nadam se da me razumete, to je saopštenje koje trebalo da kažem na početku klipa, ali sam zaboravila. Okay. Tata, vidimo se uskoro u nekom novom klipu. Ćao!